Dok je šah histerisao po poimanju posle skandala, Tara Simov je otišla da lupa na kapiju. Kivna jer ju je ša nazvao damom lakog morala. U životu mi niko nije rekao da sam k raspala. Svim živi me je gađao u glavu. Ja komentar na slici nemam da mi neko kaže da sam to. Evo, svaki put ovo radi. Samo sam mu rekla da ga je ugasio. Lupala je tara i žalila se Đedoviću, a zatim dobacivala ša. Samo se p tako ponašaju. Nek crkne svako na ovom svetu ko me naziva k. Poručila je tara. Tara je zatim htjela da razbije staklo i da pobegne sa Imanja, a urlala je na zadrugare da je puste.